Ivana i Srđana. Srbin ume da zapeva i kada je najteže, a to se vidi na fotografijama sačuvanim iz doba Velikog rata na kojima se srpski vojnici se vide u rovovima. Osim pušaka imaju i po koji instrument. I ne čudi da što su baš u takvim vremenima nastale pesme poput Tamo daleko, Kreće se lađa francuska, Marš na Drinu. E sada sve te pesme i još mnogi drugi u modernom ruhu na dve gitare su svirali naši gosti. Zoran Branković i Relja Tudurić koji na CD-u Solunac, sve to predstavljen, a CD će biti promovisan 11. novembra na Kolarcu i oni su naši gosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li ovo zaista jesu neprolazne numere, vi ste im dali, samo ste ih obojili na nekakav drugačiji možda način i sasvim sigurno će biti slušane. Inspirisani upravo pesmama koje ste i najavili. Da. Mi smo pokušali na dve gitare da to u novom ruhu i obradimo. CD se zove Solunac, 11.11. je promocija u Kolarčevoj narodnoj zadužbini, a prva fotografija, odnosno naslovnica je, prikazuje vojnika koji je od te šume iznad rova gde je sa svojim saborcima bio napravio sa dve alatke sve te instrumente. Ovo je autentična fotografija? Da, to su prvi put objavljene fotografije. Inače, ceo disk ima neobjavljene fotografije i to smo dobili pravo samo za ovaj CD. Da, a otkud ideja za ovakav projekat? S obzirom da je priča o Velikom ratu, vrlo je aktualna. Nije potekla upravo zato što su stogodišnjice, nego mislim da svako od nas kad bi malo pričao o porodicama u Srbiji, bi prepoznao da je skoro svaka porodica imala nekog pretka koji je bio učesnik ili borac ili bio u tom prebegu, bekstvu. Jer ovo odgovara se da vašem senzibilitetu, to vas pitam, zato što ste vi do sada svirali samo klasičnu muziku, sada kako vi razmišljate, muzika je muzika. Pa muzika jeste muzika. Prvo, moram da kažem da saradnja sa Zoranom mi je otvorila neke nove vidike. I kada smo krenuli da radimo konkretno ovaj album Solunac, dakle, imali smo slatke muke da odaberemo, morali smo naravno da odaberemo određen broj numera i odlučili smo se za te koje su na CD-u. I to je za mene bilo fantastično iskustvo, budući da pristup obojice jeste klasičarski. Mi sviramo klasične gitare klasičnom tehnikom, ali su aranžmani nešto sasvim drugačije od onog što bi se očekivalo. Je li vam prijela ova promena? Je li ovo samo izlet trenutni ili... Nije izlet. Mislim da ćemo nastaviti u ovom smeru. To je sigurno. To je sigurno, naravno, bio bih, kako bih rekao, neiskreno da kažem da mi nije prijelo. Naprotiv, izuzetno, izuzetno sam srećan što smo objavili taj album, jer to je negde, kako bih rekao, ne samo album kao album, nego nešto sam uradio, nešto smo uradili za kulturnu baštinu Srbije i nadam se da se ove pesme neće zaboraviti. Ali to je upravo i cilj kada se radi ovakav projekat. Dakle, postoje pesme koje mi tvrdimo stalno da nikada neće pasti u zaborav. Ali onda shvatite da se ne emituju u toj meri, zato što su stare, zato što nema prosto ni medija koji bi radio tu vrstu popularizacije te neke naše stare nacionalne muzike za koju mi smatramo da uvek ima prostora. I ovo je upravo način da se te pesme nađu i danas u medijima. Upravo ste mi dali šlagvort, to nije komercijalno, tako je. I to mali broj ljudi neguje i to je dobro što je to tako, ali se ne zaboravlja. Ja bih, ako mi dozvolite, samo pomenuo i Dimitrija Golemovića, doktora etnomuzikologije, koji je uradio recenziju i ispričao kratku priču o njegovom dedi, koji se također zove Dimitrije Golemović, i koji je završavao muzičku akademiju u Nemačkoj u trenutku kad je Austro-Ugarska objavila rat Srbiji. I on je okupio odmah srpsku inteligenciju tamo da vidi na koji način da pomognu Srbiji. I šta se dogodilo? Posle par dana i Nemačka objavi rat, on
u odoru, zaždika Srbiji, prođe Albaniju, prođe sve, svu Golgotu i u Bizerti, osnuje prvi kraljevski simfonijski orkestar. I sve to, uključujući i ovakve priče koje će se govoriti, sasvim sigurno moće da se čuje na Kolarcu, rekli ste 11. novembar. Tako je, 11. 11. ali ne u 11. nego u 20. časova. A nije čak ni u 21. Ne, ne. Inače, primirje, to je dan primirja, to je državni praznik i primirje je potpisano 11. 11. u 11. E, ali mi nismo mogli da držimo, malo nam je rano, držimo matine koncert, pa ipak u 20 časova. Hvala vam mnogo, sve najlepše. Čućemo sada uživo šta? Čućemo kompoziciju Jesam li ti Jelane, govorio divna jelo, koje je zapisao Stevan Stojanović Mokranjac, veliki naš kompozitor i umetnik. Evo, dok se vi spremite i pređete na drugu poziciju u našem...